Ćao, ja sam Ana, dobrodošli na moj kanal. U prethodnih 10-15 dana sam se bavila prostorijom koju sam ja jedno vreme zvala Vešeraj. Umeđu vremenu je postala ostava, postala i cipelarnik, svašta nešto smo ubacivali tu i tu je večito bio užasan kupus. To je bio prostor koji je bio potpuno druge namene, nama je kupatilo malo, nije mogla da stane mašina, sušilica i onda malo po malo smo mi to tako preimenovali. E, sad smo odlučili da je krajnje vreme da se to sredi. Da bude lepo za gosta kada dođu. Šalim se, prosto dovoljno veliki prostor da jako puno stvari može da se složi, da se sredi. Nije bio pametno iskorišćen. Pokazala sam na Instagramu kada sam počela i mnogi od vas je zanimalo kako je to sve izgledalo. Počevši od farbanja pločica. To je nešto što je mene bilo jako zanimljivo. Danima sam gledala videe da vidim kako to sve funkcioniše. Tako da vas sad ostavljam da vidite kako je sve to izgledalo. Pomenula sam u jednom od prethodnih vlogova da ću ove pločice iza farbati u belo i nekoliko vas mi je pisalo da vam javim iskustva, tako da ću sada da snimim taj proces. Farbe koje koristim su Tikurila. Lak ih je kupio ovde negde na bulevaru, ali znam da na Instagramu ima profil koji se zove Auto Duga, oni su iz Novog Sada i od nekoliko ljudi sam čula da su jako fini, čak im je Lak i nešto pisao da se konsultuje, da možete s njima sve da se dogovorite, da vam oni pomognu u odabiru i slično. Nama nije trebalo mnogo, budući da nam treba podloga i treba ova Luja 20 bela boja, dakle ništa specijalno. Uzeli smo ovaj mali valjak, kažu da je on praktičniji od onog velikog, prosto zbog zalaženja gde treba. I uzeli smo ovu četku, to je ona, dakle farbarska, ali ne ona klasična, već ova mekana. Ona kažu da je bolje za glatke površine, da ne biste imali linije. Po onome kako sam videla da izgleda bojenje ovim isto je kao krečenje, s tim što je lakše, zašto nemate šta da upirete. I ja ću raditi tako što ću znači danas nanosim podlogu, ona mora da se suši 24 sata i onda ide boja. Ja ću četkom prvo izvući fuge, budući da ih ima dosta, prilično su male pločice, a onda ću valjkom bojiti ono između. Ovo je inače prostor koji je dugo bio neka vrsta magazinskog prostora. Sad pretvaram u vešere i takođe će ovde biti police, one koje sam pominjala da smo naručili, njih je Laki danas doneo, s tim što ćemo ih montirati, naravno kad završim sa farbanjem, sve ovo smo počupali iz zida, ne znam zašto ove dve ni. A da, ova vama nam je bila potrebna za mašine. Sušalicu sam izgurala napolje, mašinu ću ostaviti ovako na sredini, zato što je stvarno jako teška. Ovde sam bila majstor fugiranja, popunjavala sam rupe, tu je ranije bila neka polica. Nažalost, nisam se setila da snimim sve ovo kako izgledalo kada smo skinuli elemente koji su ovde bili, ja mislim, 15 godina. Jedan od najkorisnijih stvari u našoj kući, sjećam se kad se Relja rodio da mi mama rekla da nakupujem gomilu tetrapelene i dan danas koristim iste. Čak i kada sam krečila ovo gore, nisam stavljala ovu foliju preko, jel, dole po podu, već sam samo pri ruci imala tetrapelenu kad mi nešto kapne, odmah obrižem i ćao, tako da ako vas mrzi da razvlačite, je to rešenje. Kada sam otvorila teglu, gore je bilo potpuno brown, rekao šta je ovo, šta smo mi kupili, međutim to je u stvari onaj lepak koji se odvojio, donji ovaj deo je kao kreč. Tako izgleda i da, mislim da ovo nema razloga da razređujem. Čini mi se da je onako za nijansu ređe od klasičnog kreča. Ili još nisam dovoljno pomešala, saznaćemo uskoro. Da, i važna stavka, rukavice, budući da nemam pojma koliko je ovo lepljivo da se ne igram. Ušto su dobre. Čekajte, vam pokažem ono etiketu. Ovih. Baš su prijatne, ovaj deo je onako providan, tako da ne davi potpuno ruku onda je punije. Uzela sam baš jako malo, čisto da vidim. Poludilo pokrio. Kad sam gledala po internetu kako se to u principu radi, najčešće rade tako što u stvari ovom četkom pređu prvo fuge, a onda valjkom sve ostalo. Nanela sam primer na ovaj pravo zid. Kažu da možda se nanese i dva sloja, vidjet ću kako će to izgledati kada se osuši. Možda nije blesava da uredim i drugi sloj, čisto da kad nanesem pravo ono belu boju da bude potpuna. Gotovo sve sam radila valjkom, ali mi je četka bila potrebna za ovo oko utičnica, za te, ne znam, ovde jel, od vode, tako te momente. Ali fuge sam na kraju sve radila takođe valjkom, zato što ipak nisu toliko duboke kao što je meni delovalo, sve što je tamo ostala rupa, ali lagano ovde jednako idu mašine pa će to da sakriju. Pogrešila sam što u startu nisam stavila krep traku, tako da mi je ovde, tamo mi je pobeglo malo ovog lepka dole, ali pravo da vam kažem, baš me briga, budući da će tu ići mašina, ali hajde kao ovu i ovu stranu sam oblepila, budući da će ova jedina biti dobrim delom otvorena. Nek sam ja sve ovo mislila sam snimila, a nisam. Dakle, funkcioniše potpuno isto kao krečenje, razvlačite boju, da ne ostane negde deblje, negde tanja. Ako vam je malo deblja fuga, uvek možete ovako, odnosno dublja. Prvo da ubacite boju, pa onda da razmažete i to je to. Stvarno je jednostavno.
Mislim da će meni trebati ukupno manje od sat vremena da, znači dok sam sve pripremila i ofarbala. E tako, prva ruka gotova, znači sad mora do sutra da se suši. Meni Laki nije uzeo sredstvo za pranje ovih, ja sam mu rekla da uzme nešto, međutim nije me razumeo očigledno. Tako da vodom naravno ne može da se skine, ni deterđentom, sad će da ode da vidi da li da mi uzme neki klasičan razređivač ili taj neki koji ovde piše na kutiji da je potreban, tako da imajte u vidu da vam treba i to. Juče sam uradila i drugu ruku primera. Tako da sad krećem na boju. Što se tiče valjka i četkice, oprali smo ih klasičnim nitro razređivačem, tako da ne mora biti očigledno ono što je kao zvanično njihov razređivač, već je sve otišlo obično. Što se tiče ove boje, kažu da je suva za pola sata, a da posle 4 sata već može da se nanosi novi sloj. Pravo kažem, ne znam da li ću nanositi i drugi, vidjet ću kada se ovo osuši kako izgleda. Ali vidi se definitivno velika razlika u odnosu na podlogu. I da, ova boja je polumat. Još jedna stvar koju vam nisam rekla, pre nego što krenete da bojite pločice, važno je da ih očistite, odmastite, posebno ako je pitanje kuhinja. Dakle, odmašćivač, pa posle toga neki deterđent. Ja sam sve prešla odmašćivačem, pa onda ferijem i ostavila preko noći da bude potpuno suvo. I to je to. Sada mi se čini da ću ipak farbati i drugi sloj, pored na radu tu, ovo sam se setila kad sam otvarala limenku. Da, nije ništa komplikovano, ali mora da se pazi. Ne znam, vidite ovde u ovom ćošku. Ovo što je ostalo belo, to mi je u stvari deblji sloj primera ostao ispod. Tako da, zato kažem, mislim da ću morati da ponovim, ali svakako ovaj ćošak mi je potpuno nebitan, zato sam od njega i kretala, ali će on biti potpuno zatvoren policama i stvarima. Tako da, on više bio testni. Ovaj deo ovde je posljednji bojen i to je najbelji, reklo bih. Pokušavam da vam približim da baš dobro vidite kako izgleda. Dakle, ovo je neka polumat boja, takav je finiš, ima one zaštite protiv buđenja i slično, tako da je potpuno u redu za kupatilo. Prelazimo polako na montiranje polica. Ok, ono finalno što hoću da vam kažem u vezi sa farbom, primer smrdi, ljudi, ozbiljno smrdi, tako da to imajte u vidu, samo boja ne smrdi uopšte. Zvanično je ovo polumat, ako mene pitate, ovo je gotovo potpuno mat ili mat. Počinjemo sad sa montiranjem šina. Police izgledaju ovako, naravno dobijate ih odvojeno. Mi smo pitali da li da montiramo sami ili da platimo montažu, momak nam je rekao da nam je ovo mnogo pametniji izbor nego da plaćamo, jer bismo bukvalno duplo platili montažu, a da to nije ništa strašno, javit ću vam da li nije. Ozbiljna zabava je bila sa montiranjem druge ove, obratite pažnju zašto. Da li verujete da to treba da ide ovde, pritom i ovaj deo trebalo da ide još više u desno, ali srećom u ovom delu svakako neće biti polica, budući da ide mašina za pranje veša, pa mašina za sušenje, idu tek gore dve police, tako da taj dan smo morali da fiksiramo, inače bi vam bila žurka. Sad se nadamo da idemo preko struje. Da, to bi bilo jako dobro. Ljudi, ja sam sad apsolutno pala u nesvest. Brinulo me, pošto će dole biti mašina za veš, gore sušilice, rekao kako ću ja da vadim stvari iz tog, nego bacam na pod. I meni je bila ideja da ovde instaliramo neke, znate one stočiće što kao za zid, pa ne, međutim nema mesta jer to treba i usisivati da stane. I ljudi, mi sad kad smo stavili ovo čudo koje služi za povezivanje, jel mašina da idu jedna na drugu, tak je dozvoli, drži samo, pokaži im. Ajde, izvuci. Svi careve koji su napravili ovo što lepo izvučete da možete vaditi veš. Genijalo. Ovo još nisam vidjela, da neko buši mašinu. Buši! E da, ovo čudance smo dobili uz ovaj nastavak. Neće potrebno da smala u poslu. Jako su dobro ljudi sve uradili, toliko je bilo jednostavno i lako za namestiti. Evo sad još Laki da spoji ovdje naprijed. I to je to. Ne, ovo je otkriće mog života. Ali imaju i onaj. Molim, lepo. A jesi ti primetio ovaj moment? Stani. Šta? Pa i sad. Mašina za veš se otvara s ove strane, a sušilica se otvara s ove. Tako da kad ti stoji jedna pored druge, znaš, prebacuješ lako iz jedne u drugu, ne moraš do vrata, preskačeš. Carevi. Da. Nisam razmišljao o tome. Ovo da. Nego vidiš koliko je dobra visina. Idealna, da, ne moraš da čučeš. Zvučeš. Složiš i ćao. Milina. Evo tako, odmah sam upalila mašinu. Ovo ovde što viri, to mi je punjač od usisivača koji ćemo montiramo ovde, nego bojala sam se ako ga ne zaglavim negde da će da ode iza mašina, ali jako je teško da se pomere. Police smo samo ovako naslagali, neke još nismo ni montirali dok ne vidimo šta ćemo i gdje ćemo. Dakle, jasno je, ovo je vešeraj i magacinski prostor.
polako, ovdje će ići kanta za prljavi veš, tako da će ono gronda pokrije, ono. Čudo, iza još nam fale tri police, jel tako? One su nam u kolima, nema niko snage da ide po njih, tako da ćemo to sutra. Počela sam sa useljavanjem stvari na police. Što se polica tiče, pominjala sam vam ranije Art Steel ili Art and Steel se zove radnja. Oni su u piramidi. Postoji greška. A greška je ovo. Dakle, police moraju da se slažu ovako cik-cak. Trebalo je da budu tako da mogu ravno da se slože. Međutim, izgleda nisu dobro izračunali. Pretpostavljam u stvari da nisu računali ovaj deo. Jer su zato taman toliko izbačene ove police. Ali da vam pravo kažem, nemam volje da ih sad zovem, da se to menja. Ako mi strašno bude smetalo, onda ću otići samo da napravim ovih, koliko ima, pet, ja mislim, duguljastih novih da mogu lepše da stanu. Ali sad mi je ovo u redu. Upravo je poenta ove fore sa nosačima da te police mogu da se spuštaju i pomeraju, dakle kao ono u prodavnicama. Počela sam da ubacujem ono što imamo u kući da bih vidjela šta želim da zamenim. Volela bih da ovo ne deluje baš toliko kao magacin, iako realno jeste. Vešera i magacin i dodatak cipelarniku, budući da u hodniku nemamo mesta za svu obuću, onda je nabacamo bez veze. Kažem, ubacujem polako stvari. Ono što znam sigurno ću raditi, treba da kupim veću kantu za prljavi veš, srećem taman sad ima mesta. Ideja mi je da tu stoji i ova hoklica, budući da nam ona vrlo često treba. Ovo mi je potpuno otkriće, super mi je kad vam pomenem neke stvari na storiju dok snimam video, onda znam šta dodatno treba da naglasim, budući da mi je nekoliko žena pisalo ako mogu da dam više detalja. Ne razumem se dovoljno, ali duboko verujem da ovi dodaci za povezivanje mašina treba da budu istog brenda kao što su i mašine. Jel, ovo je Bosch, to je njihov ovaj dodatak, jer verujem da nisu sve mašine iste, ali kažem, ne znam. Raspitajte se na par mjesta gdje se prodaje bela tehnika i ostali kućni aparati pa ćete znati. Ovdje ću sigurno ovaj levi deo ostaviti prazan za upravo stvari koje su oprene, koje čekaju peglanje. Ovo me strašno frustrira, znate da ja ne podnosim ove kupus situacije, tako da sam smislila šta ću ovdje da uradim. Sutra idemo u Ikeu, nadam se da će to valjati. Dole mi je samo čuveni beli kofer, u njemu nam stoje sve stvari za more, dakle kupaći kostimi, peškiri, sve te stvari. Jako je težak, tako da mi je idealno da on bude tu, da bude pri ruci. Ovdje sam ubacila ovu kutiju, u njoj su mi papuče, što naše, što gostinske, da opet budu pri ruci, a da ne stoje na sred kuće. Ovo iza je kutija iz Ikea, jako je dobro, imam dve. I u stvari je upravo ideja da ja sad počnem tako polako da ubacujem stvari, da vidim šta još treba da dokupim od tih kutija. Ne želim da bacim previše novca, s druge strane ne želim da ovo bude baš užasan kupus od prostora. Sjećate se da su mi ostale i ove reljine kutije za igračke. Ove su mi super zato što su neprovidne. Ono što je također ideja jeste da gore naslažem sve kutije sa vansezonskim cipelama, budući mi one sada stoje u krevetu dole i mnogo me nerviraju, mi mnogo mjesta zauzimaju. Tako da je ovo gore idealno za to. E da, nekoliko vas mi je pisalo da mi predlažu da uzmem odvojene kante za šareno i belo, međutim to nema mnogo svrhe kod nas, budući je Relja sam ubacuje prljavi veš, a ja sam navikla kad sam mogla iz ove uske da izvučem sve najnormalnije, moći ću iz veće. Htjela sam da kažem da sam uvela sistem da uvek u kanti imam jedno ovo džakče i u njega stavljam stvari koje su flekave. Ranije sam imala pored jednu korpu, ali me to nerviralo, ružno izgledalo, tako da čim neko skine s sebe nešto flekavo, ubacuje u ovo i ja posle kad perem znam na što da obratim pažnju. E da, ljudi, provalila sam da znate i da ove Zara kutije su savršene za pakovanje obuće. Ovdje se nalazi tri para lakijevih cipela, ne pokazujem do kraja jer su mi ovdje podaci za slanje, ali eto, ako poručujete sa Zare, kutije vrlo mogu posle da se iskoriste. Danas smo bili u Ikeji, ali na putu tamo sam shvatila da mi je potpuno prazna baterija, tako da ništa nisam mogla da vam snimim, svakako ovako je lakše. Ovo je moja kutija, ja sam je ponela danas sa sobom da bih mogla da izmerim šta sam i kako zamislila, da li će moći. Budući da ona nije iz Ikeje, dozvolili su mi da sa njom uđem, da jeste njihova, ne bih mogla da je unesem. Da vam pravo kažem, ne znamo dakle, to je iz nekog PR paketa, odnosno neki PR paket je stigao u njoj. A ja sve te stvari čuvam, ako mi se čini da mogu biti od koristi. Okej, kupila sam ove tri stvari. Ovo sam također planirala da kupim i sinoć shvatim da imam, stajalo mi je tamo dole, tako da sam je samo ostavila ovdje da je operem. Ideja mi je u stvari da ove stvari iskoristim za deterđente, omekšivače i ostalo. Frustrira me jako kad ih vidim onako sve šarene na gomili, a budući će ostajati otvoreno, onako bit će prva stvar koja se pored mašina vidi kada se uđe u taj prostor, odnosno kada ja uđem u taj prostor, onda ću se potruditi da to bude nekako još lepo. Htjela sam da kupim marker koji je za staklo, da bih na ovim staklenkama napisala šta je za šta, odnosno šta se u čemu nalazi. Međutim, nisam našla, našla sam ovaj Pilot Pintor F. Ovo F je oznaka debljine vrha, ima nekoliko varijanti.
ovo je jedini koji sam pronašla, što ovo nije samo za staklo, već je bukvalno za sve moguće površine. Možete stavljati, možete pisati po tekstilu, po drvetu, po staklo, po plastici, metalu, svašta nešto, vrlo je zanimljivo. Imaju ceo sajt baš za Pilot Pintor, tako da možete prostudirati. Za staklo stoji da kada se nacrtate treba da stavite staklinku u rernu, čini mi se, 50 minuta na 160 stepeni, ali nemojte me držati za reč, naravno bez ovog gore dela. Proverila sam na Kejnom sajtu, stoji da je u pitanju vatrostalno staklo, tako da bi to trebalo da preživi. Vidjet ćemo, ukoliko to ne uradim, ništa se strašno neće desiti, osim što će prvi put kada mi kapne omekšivač ili mi bude lažna ruka da se skinu slova, tako da probat ćemo sa rernom. Sada je već nekdo oko 11 sati, tako da mi je plan da ja ovo lepo raspakujem, operem i da ostavim da se lepo osuši za sutra, pa polako. E, tako. Ispisala. Da, kao što vidite, moj rukopis nije zavidan. Ako imate lepši rukopis, verujem da će ovo izgledati mnogo bolje. Evo ih, spakovane. Kapsule, mislim da su ove Ariel. Obično koristim Ariel ili Lenor, najčešće koje od tih nađem. Tečni deterđent, ovo je onaj za osjetljive stvari, to koristim za one vunene stvarčice i slično, te stvari koje se uglavnom peru na ruke, šalove, ne znam, i slično. Prašak, njega koristim najređe, u stvari ga koristim kada imam da operem nešto manje važno, zbog čega mi je glupo potpuno da potrošim kapsulu. Jel, kad treba, ne znam, tipa neka ono, podna prostirka, lupam, nešto, kažem, manje važno. I omekšivač. Bohor je naravno, mada ja često menjam omekšivača, ali kako se uvijek vratim na bohor, zašto taj miris baš volim. I ovdje sam taktički uzela ovu staklinku sa ručkom. Svi se sjećamo situacije sa prosutim, onim najvećim mogućim bohorom po gepeku, tako da sam od tad prilično paranoična. Jako sam zadovoljna kako ovo izgleda. Volela bih kad bi kapsule bile isto roze, ili bar kad bi ovo bilo plavo, ali šta je tu je. Što se kante za prljavi veš tiče, nisam uspjela da nađem ono koji sam zamislila, nisam još stigla da odem do Jiska, da vam pravo kažem, ovo mi sad sasvim korektno ovdje izgleda. Ovo je ona kao vreća za veš iz Ikeje, ja sam to davno kupila u stvari relji za igračke, i to dugo tako stoji, pošto davno igračke nisu u tome. Stoji da ne smije se pere u mašini, ja sam oprala na ono ručno i izašla je potpuno čista. Pretpostavljam da je što su tome što je ona ovako čvrsta, da ako biste oprali klasičnu mašini da bi možda izašlo to, jel, što je čini čvrstom, ne znam. Svakako pisalo da se ne suši u sušilici i zaista nisam, budući da ova mašina ima super obrata, mislim da je 1400, tako da je izašla gotovo suva, stajala je tamo pored možda jedno veče i sutradan je već bila suva. Kažem, za sad mi se dopada kako ona ovde izgleda, ako baš budem željela kupit ću novu korpu, ako ne, neka je. Ovde iza nje su mi ove rezervne stvari, da su tu, a da se ne vide. Ovdje sam stavila ovu crnu korpu i u nju stavljam ovaj veš koji je za peglanje. Realno bilo bi bolje da je veća, ali onda opet da je veća, opet bi nastao potpuni haos. A budući da ovdje imam još jednu koja je prazna, mislim da ću nju pozicionirati pored, pa ću da vidim možda da odvajam reljinu na jednu stranu, a moje lakijevo na drugu ili već kako god. Prosto kad peglam, uvijek tako peglam, jel? Prvo reljinu, pa lakijevo, pa moje ili već nekim drugim redosledom, ali ne volim da peglam onako redom kako je na gomili, nego prvo složim, pa onda. E da, ovo sam raspakovala, ovo je dodatak koji u stvari za sušilicu služi tome da sušite stvari koje ne bi trebalo da se okreću, pre svega obuću i vunene stvari, recimo džemper ima tačnu fazu kako ga slažete i to u stvari savršeno legne unutra u bubanj, tako da se sve unutra jel dešava, ide vazduh, ali taj džemper ili obuća šta ste već stavili ostaje u mestu i samo jel cirkuliše vazduh i na taj način suši. Mislim da je vrlo korisna stvar, još nisam probala, kad probam javljam, tako da mislim da će to ostati za sada ovdje. Ovdje ovaj Zeka uskršnji, mnogo ga volim, dosta je kabast, tako da eto, mislim da će on ostati kao dekoracija. Inače, Laki je poludeo što smo ako nisko izbušili ovo za usisivač, jer on hteo da ovo lepo ide ravno. Međutim, ja ne mogu sad da zađem, ljudi, da vam objasnim na koji način smo mi produžni tamo prikačili za onu šipku. Tako da, ne. Odlično je ovako. I evo finalnog rezultata. Ja sam, ljudi, presrećna. Stvarno je stalo jako puno stvari, kao što vidite ima još puno mesta. Ovaj deo mislim da ću ostaviti prazan, budući da često pakujem neke stvari, što za mamu, što za tato, što za drugarice, i onda prosto da tu mogu to da slažem, jer mi svečito vuku neke kutije po kući ili kese. Ovde se nalazi neka staklarija koja čeka moment da sredimo kuhinju pa da se useli. Ovde nam je deo obuće, to sam također već pokazala. Kažem, kao što vidite, zaista ima jako puno mesta, posebno dobro su mi se pokazale zarine ove kutije za pakovanje, tako da sam i ove koje su međuvremeno stizale čuvala da mogu da nastavim da slažem dalje.
Eto, ja se nadam da vam je ovaj video bio zabavan, da vam je bio od koristi pre svega, da ste možda dobili neku ideju šta biste mogli da opravite u svom stanu. Nadam se da vam je bilo od koristi i ova situacija, odnosno ova priča sa pločicama. Ono što ste me često pitali jeste da li mogu da se farbaju podne pločice. Koliko ja znam, mogu, samo je malo drugačija boja. Ako se dobro sećam, ova zidna se zove Luja 20, a ova za pod je Luja 40. Pretpostavljam da prosto mora biti drugačija, zato što donje ove podne pločice moraju da trpe mnogo više. To još uvijek nismo probali, ali budući nam je ovo bilo vrlo zabavno i prijelo nam je, verujem da ćemo vrlo skoro farbati još neke.